Miljana, moraš sama da nekog sjebeš, kao što sam ja tebe. To što ti se ukazalo i da ti jedini uspjeh što će mi kaži po trčko, nije to fora. Fora je da me mangupski zajebeš, da te ja jebem 3 mjeseca. To je fora, to sam pokušao učeti. Što te kapira, radi kompleks? Da te dovedem u radio, ti isprdam. Što te radi kompleks? To, ti me ikra, ajde po trčko, što te radi kompleks? Izvolite, gazde, ovo vođe. Hvala. Ajde. Miljana, moj budžet ti daje Anici. Okej. Okay. Sediš mi na kiti. Dragi za drug... Dome? Čekajte samo, samo izvinite da pročitamo. Tiše! Da pročitamo pismo. I ja samo da slavu svetog nekada... Jer niko nije stala da ovde sedi do kraja, do poslednje podele budžeta, ljudi izlaze. Već to nema ništa... Ko ima šta da kaže, neka kaže, izvolite. Ali oni popiju svoj honorar. Jel može tišina? Da, kako ne. Dragi za drugari, večeras će u vašem gradu biti organizovana žurka, šaljemo vam novac za večerašnji provod. Vođa će nakon čitanja ovog pisma jednom po jednom od vas deliti novac i odlučiti ko će dobiti 100, ko 200, a ko 300 dinara. I gledaoci i veliki šef moraju vidjeti ko za drugara dobije koliko novca. Niko ne može napustiti sastanak sve dok se sav novac ne podeli. Na žurci će biti i hrane i piće, ali sve, ćete sve što želite da popijete i pojedete morati da platite. Pozdrav, veliki šef. Da sere, da znaš. Meni 100 dinara daj. Meni 100. Miljana. Meni 100, ja idem. Meni za mene i daj 100. Meni 10. Čekaj bre, ajde, nemojte da mi govorite. Ne seri bre, ti ne seri bre dole. Za Zoricu. Meni daj za mene i tebe. I za mene. Aj, sedite na mesto, stvarno, da. Ako ne. Za Zoricu i za mene. Evo, izvoli. Meni daj za mene i Miljana. Za Zoricu i za mene. Čekaj da prvo podijelim velike. Za Bilala. Za mene i za Zoricu. Gde je Sija? Sve tebi sam dala. Ostavite za Zoricu! Tebi sam dala, stani. Danas ovi što su izmislili za prodavnicu. Okej. Meni da sedim za Zoricu! Za Zoricu i za mene daješ meni. Tebi, Maju Marinković. Tri spanača, jedan kari! Za mene mene da imamo, Miljana. Pa ne mogu da, kako ti bacim? Miljana. Evo. Sofija. Čekaj, čekaj. Izvini, izvini. Nemojte da uzimate po 5 maski. Kako se... Ej. Neću. Ja Nenad imam. Koje sam tebi dala? Nisam. Okej. Okej. Čekaj sekund, čekaj sekund. Daj mi za Adama. Za Adama. Evo, izvoli. Ajde, ej, evo, izvoli. Zorici, Marković. Izvoli. Za mene i Mikija. Daj meni Mikija. Ej, za Mikija. Ko će, ko me da dam za Mikija? Ne, ja ću da uzmem za Mikija. Čekaj, čekaj, čekaj. Evo, daj zvezdu. Za Mikija, za Mikija. Okej, sad čekaj. E, kome smrdi iz usta? Daj mali, što? Čekaj bre! Ajde, jebem ti mater što! Ma jebem ja tebi. Daj meni. Daj meni za solo! Daj za mene i Maju. Nenad, mama i ja. Tendel, ajde, hoću da idem. Miljana. Mama i Nenad, samo meni se daju dva mama, mene i Maju. Daj meni. Zorici i meni, dva. Još jedan. Daj mi za šaj za mene. Mama i Nenad, dala si mi sto za mene. Ovde. Okej, izvini. Hvala ti puno. Marko i ja. Za koliko? Za tebe? Da. Izvoli. Evo, evo, evo. Ja završio zašto? Nije. Izvinite, vođe i meni. Evo je. Da. Kad kaže sastanak je završen, izlazimo. Ja sam dobio 90 dinara, ja biš veliki problem. Šta mi kao glemo, da mogu se javiti za reč?
Sastanak je završen. Ne, ne, čekaj, ne, ne, zavarišu podelu. Gde je paradoza? Molite, nikad nisam završao. I ja se odneo na ovo paradoza. Evo u džep. Znaš, mi zvonimo. Vidi je.